Ono što si me grebala, što si me udarala za onaj šamar, sad će ti ovi ljudi koji evo, to nisu mogli to trenutku da urade, sad će ti vratiti u ovom trenutku. Za sve ono što si me grebala, Majo. Za sve ono 384 ožiljke si me požela. Lenkić moja dobra. Lenkić moja dobra. Ne bacajmo ružje, sad će ti biti makice moja dobra. Nemojte, molim vas. Sad će ti biti makice moja dobra. Ljudi, ajmo da pojačamo. Molim vas. Sad će ti biti Lenka, moja oči, moja zlato, moja Lenka, moje su. Bu jebote sunce, gledaj ovo. To Leo, evo mi došli i Leo. Ivice! Vidi ga Mandić. Svi dole srce vidi za Ivicu Mandića. Vidi ga Ivica. Hvala ljudi. Rešili smo mačora. Sad je jedan. Ovo je posljednja. Nemojte da dozvolimo da vas pobedi. Idemo, ajmo jaktić. Do tri igramo. Ovo? Ajde ovu ko pobedi, pobedio je, može? Može. Ajde ljudi, ajmo malo tako. Ajmo ljudi, tapka može. 4,5 hiljade ljudi u lajvu, 4,5 hiljade ljudi u lajvu. Ajmo ljudi ga, da pobedimo mačora. Evo idemo, kaj godi, brate moj, idemo sad ovo još idemo. Moguće da nemam. Jel ima neke rukavice, brate? Idemo ljudi, idemo. Jel ima neke rukavice? Šaljemo ružice. Koji sam ovo, brate, ovdje? Tapkamo. Ima li neko rukavice? Sulejman. Ne vidim, ima li neko rukavice? Hvala ljudi, Sulejman. Ljudi, evo ovako jedan. Moramo da ga pobedimo ovu. Ljudi, evo sad ovo da malo. Da dobijemo, ljudi. Svaka čas, Ivice, ljubite, brat, svaka čas. Ne ljutim se ja, brate. Maja je dobra, brate, najverovatnije bi bili odličan par, ti i ona. Mislim da bi poslao sa jednom rukom lajvu, brate. Mislim da kad bi smakicao malo, da bi s jednom rukom lajvu, nisam ljubom. Maranjanjuše! Ajde, ne zajebala, nisam, ajde. Kaže Milici za njegovo dobro. Ljudi, ajmo sad ovo da šerujemo i tapkamo kaj oni, idemo još odigramo ovu sa makicom. I sad, ljudi, naplatimo samo ono što me grebala i udarala. Idemo sad, samo ono što me grebala. Samo ono što si, ljudi, Micke, ajde šeruj ovo malo tamo, Micke. Ovo nam je poslednja. 2-1 za mene. A bogo mi kad je Mandić tu. Maserati, ljudi. Idemo jako, ajmo ljudi sad. Nago. Adriana! Hvala! Te ne možeš protiv ovom, šta je ovo? To ljudi! Ova je bez pida baca. Hvala Adriana, Maserati! Ajmo malo da šarimo ovaj tapak. Žabac, idemo ljudi, sad, puta tri, sad. Rašel. Beko moja dobra, Beko, Ivan Ele. Puta tri, imamo još. Ivan Ele, jebote, gdje ovdje čoveče, nema. To ljudi! Idemo sad. Puta tri. Još imamo 10 sekundi. Čekaj, brate, meni nema speed. Šta je ovo, brate? Ja nemam speed nikako. Ljudi, nemojte da nas pobedi ovo. Pa znam, Mico, šta se zagleda u njih. Šta nisam ispudio od speed, jebote. Hvala, ljudi, hvala. Maserati, idemo, ljudi. Ali je moguće da nisam ispunio, jebote, život. To. Idemo. Ma dobijemo mačka. Samo nemoj da nam zemljaoču zadnje minuto. Ja nisam ispunio ruži, da. Bože. Ima. Palici, Mico. Hvala. A nisam u fokusu, kako ću imati? Pogledaj ove obraščiće. Uspeo sam da te od sebe operam. Nisam dobar bio. Rukavice dajte ako ima neko, ljudi. Ajmo ljudi, ma nema rukavice, tebi druži. Ima li neko rukavice? Imam ja ovdje. Znam, upozorio sam par tvojih rukavica. Ajmo ljudi. Ima li neko rukavicu, recite mi, ljudi. Ljudi na zgrada, dajte da ga bre pobedimo. Ne, ali moguće, 30 sekundi. Ajmo ljudi, to, Ivice. Ajmo ljudi za kraj da završimo. Luka, imaš i rukavicu, brate. Janjuše, moram da kupim miksetu, pa ćemo da igramo onako zvučnije. Ma da ću ti ja mikset. Da igraš i zvučnije i nezvučnije.
Ajmo ljudi, zamijel ko si ti noća se zamijel ko noća. Ugasilo nas. Barbie, Mačkić, vidiš? O ljudi, nešto mi sumnjivo ovaj njegov osmeh, kao da će nešto da mi zakuca za kraj. Ha, poznajem ja, to je stari lisac. Ajmo ljudi, ne ružem. E, moja makice. Tako vreme došlo, šta da ti kažem, Janjuš? Nemam ni rukavice, ali dobro, brate. Imaš jaku podršku, iskreno. Mandić je jedan od vidi ga. Ljubite, brat, Mandiću. Ja se najljubim, brate, Hvala, Mandiću. Se, brate, nijedne sekunde, da znaš, brate, nikad u životu. Ti si, brat. Hvala Ivice, hvala ljudi, stvarno Sulejman. Ne, ljudi moji, ništa. E vidi ovako, drago mi je da si pobedila, iskreno da ti kažem. Jel jeste? Baš mi je drago, iskreno. A red je bio i ja da pobedim. Ne, uopšte, i treba, okej, okay, drago mi je da si pobedila, iskreno. Hvala Janjuša, ali dobro, 2-1. A? Dobro, 2-1, eto, ovo nam je bilo od Bolčujića, tu smo, šta da ti kažem. Ivica je izvukala stvar, Sulejman i naravno svi ljudi. S obzirom na to da nas gleda 4000 ljudi trenutno, verujem da oni obožavaju da gledaju show Maše i Mede, i da su trenutno vrlo zanimljiva noć počela. Hoćeš i da odigramo još jednu partiju? Možemo kasnije, nemoj sada mi skidaš, hoćeš da mi skineš pobedu. Neću da ti skidem, hoćeš da odigramo još jednu partiju. To, ko ti je došao tu, čekaj da vidim. Ma nije niko, ajde, hoćeš još jednu partiju da odigraš sa mnom? Neću da odigraš još jednu partiju. Nećeš da igraš sa mnom još jednu partiju? Dogovorili smo se na 3, možemo kasnije. Ne, no, 3 smo se dobijene dogovorili. Ne, kasnije možemo da nastavimo. Ne mogu, sada sam se već dogovorila sa Anđelom, devika me čeka. Što si se ne ljutio, što si izgubio? Pa ne, nego mislim da... Pa Ivica sad tu kod tebe, neću da mi Ivica rastoriš. Nije života mi, evo nisam Ivici ništa rekao, sreće mi, nisam mu ništa rekao, Boga mi nije. Hoću da odigram do 3 dobijene, smo se dogovorili, hoću 3-1 da mi pobiješ. Ovo je 3. Nije Majo, 2-1 vodiš. Janjuše, nastavit ćemo kasnije. Ne možemo nastaviti kasnije, Majo, 2-1 vodiš, ajde, nećemo ajde, se sveći. Ajde, Mačak, upali se, ajde, Mačak, 2-1 ajde. 2-1 vodiš, ajde. Sam da te pitam ja nešto sad ovako iskreno da ti kažem. Ok, ako bude 2-2, igrat ćemo za 3-2. Ali da te pitam ja nešto. Je li mogući da bi ti meni odbila partiju kad igramo do 3? Adriana. Je li tebi ostalo nešto, imalo u tebi? U meni nema, to je sve u meni davno izumrlo. A ne mislim u tom smislu, nego ovako te pitam. Ovako...